Pogledajte samo potez Andera Herrere. Dao je sebi for, idealan centaršut i onda Muniain sa 11 metara glavom loptu smešta u mrežu, odnosno ovo je Suseta. Od njega je počelo, on je sada bio asistent, međutim završnica Muniaina je zaista briljantna. Pogledajte samo kakav osjećaj 19-godišnjeg momka. Šutirao je neodbranjivo. Od 59. minuta rezultat je 2:0. Atletik Bilbao na putu da zabeleži ubedljivu pobedu, da stekne prilično komotnu prednost pred revanš. Da li će Majorka ponovo biti u stanju da odigra revanšu kao što je odigrala protiv Sociedada kada je dobila 6:1? Teško. Zbog toga je sada njima u nastavku potreban bar jedan gol da se vrate u meč